Ćao ljudi! Htio sam da vam predstavim jedan uređaj koji je potpuno promenio percepciju i način našeg lova predatora, pre svega noćnog lova predatora, i koji je otvorio jednu potpuno novu dimenziju i poboljšao naš lov za 200%. U pitanju je termalni monokular firme Hikvision, model Hikmicro Owl 25. Ono što vam mogu reći posle 1,5 dana korišćenja ovog uređaja, da za svih ovih godinu i nešto dana korišćenja ovog uređaja nisam imao apsolutno ni jedan zastoj, ni jedan bug, nikakvu grešku sa ovim uređajem, a korišćenje je jako intenzivno. Korišćenje je testiran do krajnjih granica, iscrpljivanja baterije do maksimuma, različitih uslova, magle, vlage, kiše, povišenih temperatura, ajde koliko to može biti noćna povišena temperatura, pa čak i dnevnih, čisto da se vidi koliko funkcioniše, koliko utiče na bateriju, svaki od ovih faktora, ali bukvalno ni jedan od bugova ili bilo čega se nije pojavio. Na prvu, kada se ovaj uređaj uzme u ruku, vidi se da je izrađen od jako kvalitetnih materijala. Naime, kućište kompletno je odrađeno od jako čvrste i kvalitetne, robusne plastike i dizajn je jako dobar, leži u ruci, ono što se kaže, jako solidno i prijanja, onako prirodno je u ruci kada ga držite. Nije mnogo težak, naravno za ovaj kvalitet i ove funkcionalnosti koje ima uređaj mora biti malo teži, jer je svašta unutra spakovano softverski, ali nije uopšte, da kažem, težak, niti je problem da se nosi. Sam dizajn, isto rekao sam, jako dobro odrađen, kažem, kvalitet odličan, zaptivanje odlično, nigde ne postoji mogućnost da uđe voda ili da ošteti uređaj. Takođe, jedna jako dobra stvar, što se tiče dugmića na uređaju, dugmići su bukvalno toliko nečujni i toliko mekani i imaju tako dobar odgovor na svaki klik, da je to isto jedna od jako velikih prednosti, što kada se nađete na čeki ili čekate svinje, recimo, svaki pomeranje, probanje, zoomiranje, šta god, apsolutno se neće čuti. Ja ga uopšte ne čujem, znači koji ga držim tu na oku i gledam, potpuno je ne čujem. Još jedna stvar što je jako dobro kod ovog uređaja je što je vrlo precizan, odnosno do nekih daljina od 200 metara rezolucija je jako dobra i slika je jako dobra. Sve preko toga je diskutabilno, zavisi od veličine divljači i tako dalje, nekih uslova, da li je magla, da li nije, kakva je vidljivost i ostalo, ali do 200 metara je perfektan, što je savršeno dovoljno za uočavanje, detekciju i raspoznavanje divljači. Neću se obazirati na brojke i klasičnu specifikaciju proizvođača koju možete naći bilo gde na internetu ili kod njih na sajtu. Koga baš to zanima ili kome je to bitno, može da ode na sajt i da pogleda. Ja ću vam preneti neka moja iskustva iz praktične primene iz lova. Ono što je jedna od najvećih prednosti ovog uređaja, to je njegova baterija. Znači, nijedan lov ne može da potraje toliko, ja mislim, i ne možete vi celu noć biti budni i čekati predatora ili šta god. Možete, naravno, ali 6 do 7 sati bez ikakvog gašenja ovaj uređaj će da traje. Baterija će da traje. Postoji stand-by mod koji možete da upalite i ugasite, gde se uređaj, da kažem, ugasi, odnosno se prebaci na stand-by mod i onda baterija može da traje ko zna koliko. Meni baterija potraje prosečan izlazak 2-3 sata na čeku ili neki lagani pirš, znači potraje mi po 3-4 izlaska baterija bez dopunjavanja na ovom uređaju. Kažem, jednom sam probao, bukvalno sam rekao, idem dok se ne istroši baterija i trebalo je 7 sati da baterija bukvalno crkne i da uređaj se ugasi. Takođe, od tog momenta potpuno gašenja i potpuno prazne baterije do potpuno pune baterije treba mu 4,5 sata da se napuni, što je po meni jako dobro. Prosečno punjenje traje od sat i po ako je baterija do pola, recimo, prazna. Što je opet jako bitno, kad se vratite iz lova, stavite ga odmah na punjenje
i vi ste spremni za sledeći izlazak, ne morate da razmišljate da li je polupun, pun ili kako god, ali opet sasvim dovoljno. Kad imate čak i jednu bateriju, to može da vam bude orijentir, imate jednu bateriju koju vidite na ekranu kada upalite uređaj, jednu crticu, znajte da vam može trajati 2 do 2,5 sata. Takođe, kod ovog uređaja imamo neke, ajde da kažem, različite opcije. Jedna od opcija je Hot Track sistem koji omogućava praćenje najtoplije tačke na ekranu koju sam uređaj vidi. Znači, tačka se kreće i hvata najtoplije objekte na samom ekranu i može vam pomoći prilikom detekcije divljači. Ja je ne koristim inače zato što vuče dosta baterije i recimo ako je maksimum bez Hot Tracka uključenog 7 sati, sa Hot Trackom je nekih 5,5 sati. I to je jedan od razloga što ga ne koristim, a i nije mi nešto neophodan zato što su uglavnom otvoreni tereni i lako se može uočiti divljač na terenima koje mi lovimo. Još neke od opcija, postoje 4 moda koje možete menjati od toga šta vama najbolje paše ili šta vam najviše odgovara kako lakše uočavate divljač. Ima jedan jako isto zanimljiv mod koji zapravo određuje daljinu samog objekta koji se posmatra, ali se pre toga moraju uneti parametri objekta koji se posmatraju, tipa visine i tako dalje. Ja sam to probao, testirao, unosio sam visinu zeca, lisice, srne, divlje svinje, funkcioniše, on to posle pamti i reprodukuje, to funkcioniše donekle, ali ne uvek. Tako da nije mi to neki orijentir što se tiče pucanja, zapravo ga ni ne koristim, orijentir mi je čisto iskustvo i veličina siluete objekta koji posmatram kroz monokular, znam otprilike na kojoj daljini se divljač nalazi, kažem, to je sve stečeno iskustvom i onda otprilike znam na kojoj daljini je divljač. Na kraju krajeva sve preko 200 metara, da li je bitno, da li je 200, 250 i 300, pucat će možda neko, ali ja se retko odlučujem na takva pucanja, sve preko 250 metara sa stalka, mislim da uopšte nema potrebe, može da se proba, ali M je rizično, M su velike verovatnoće da ćeš promašiti, tako da jasno se vidi kad je divljač tu, ispod 200 metara, tačno možeš da znaš po veličini siluete i vrste divljači da li je za pucanje ili nije, da li treba da se dovabi, domami i tako dalje, postoje razne varijante. Ajde da pređemo oko nekih ovih osnovnih funkcionalnosti na samom uređaju i karakteristika samog uređaja. Sa gornje strane, naravno, nalaze se dugmići, dugme za paljenje i gašenje samog uređaja, nekoliko sekundi se zadrži, uređaj se pali, nekoliko sekundi se sadrži, uređaj se gasi. Kada se jednom klikne, uređaj ulazi u stand-by mod, odnosno treba mu nekoliko sekundi, 4-5 sekundi da se ugasi, odnosno da upadne u stand-by mod. Kad se pali iz stand-by moda, samo se jednom klikne i odmah može da se gleda. Znači nešto naiđe ili šušne ili čujete, samo pritisnete jednom dugme za paljenje i odmah se pali stand-by mod, može da se gleda. Drugo dugme je menjanje modova, ona 4 moda koje smo pomenuli. Treće dugme za snimanje i hvatanje fotografije, znači vrlo lako se koristi, zadrži se nekoliko sekundi i prebacuje se na snimanje, jednom se klikne i on opali fotografiju. Klasično dugme za ulazak u meni, podešavanje opcija i tako dalje, podešavanje samog uređaja i dugme za zoom, odnosno uvećanje koje se može pomerati na 2, 4, 6 ili 8 puta. Po meni sve preko 4 uvećanja potpuno nepotrebno, ne znam ni zašto su updateovali software da može da ide na 6 i 8 kada se slika drastično kvari i apsolutno ne vidite ništa, vidite pikselizovano, vidite kockice i tako dalje, potpuno nepotrebno po meni. Ali dobro, neke stvari su dodavali, menjali da se promeni, odnosno poboljša još više kvalitet same slike. To uvećanje od 6 i 8 bi imalo smisla, ovako je po meni potpuno nepotrebno, ali ok, tu je. I zadnja stavka, prsten za podešavanje dioptrije, svako ima različitu dioptriju, različito oko, znači lako se može podešavati dioptrije i štelovati sama slika uređaja od
korisnika do korisnika. Sa donje strane punjač, odnosno džek za punjenje, opet rekao sam jako lako se puni. Opcija da se kače ovi nosači koji se dobijaju uz uređaj, jedan od njih je ovaj za zglob. Ja sam okačio ovaj drugi koji može da ide oko vrata, preko ove štipaljke se skida i stavi, tako da lako se to koristi. I ovde jedna isto od zanimljivih stvari je navrtanj za bilo koji nosač za kameru ili fotoaparat. Znači može se uređaj staviti na tronožac ili na recimo Primos štab za pucanje koji gore ima navrtanj i lako se može sa njim osmatrati teren dok ste na čeki ili kako god. Jedan lovac može da osmatra teren, a drugi može da puca, odnosno da dejstvuje. Još jedna od jako dobrih stvari koje ovaj uređaj ima je ta što se može povezati na njihovu aplikaciju koja se instalira na mobilni telefon i sva podešavanja se vrše preko telefona, što je mnogo lakše nego da klikćete sve dugmiće i sve vreme držite uređaj na oku dok to podešavate. Znači, instalirate na telefon, preko Wi-Fi-a povežete i sva podešavanja radite preko telefona. Takođe, sve što se vidi na uređaju vidi se direktno i na telefonu i postoji opcija direktnog snimanja ili slikanja na telefon. Što znači da ne morate da snimate direktno na uređaj, što možete, pošto postoji interna memorija od 16 GB, ali onda te snimke i slike morate da prebacujete kablom na računar ili na telefon. Ovako sve snimite na telefon i sve ostaje direktno u telefonu. Znači, po meni mnogo bolja opcija i štedite svoje oko, znači ne oštećujete vid, odnosno ne umarate oko kada gledate preko telefona. Jeste malo nezgodno za pomeranje, ali ako se recimo stavi na stalak, funkcioniše besprekorno, vrti se u krug 360 stepeni dok ste na čeki ili gde god i sve gledate preko telefona, čak je i meni izgodnije, jasnija mi je, veća mi je slika na telefonu i mnogo mi je bolje da gledam na telefonu nego na termalu. Naravno, za neki pirš, za neke brže akcije, mnogo je lakše koristiti direktno termal i snimiti kompletan teren na brzinu sa termalom. Tako da opcije različite postoje. Što se tiče detekcije same divljači ili objekata, po deklaraciji proizvođača do 880 metara može se detektovati divljač. Ono što vam ja mogu reći iz iskustva jeste, može, srna, divlja svinja, pa čak i poneki predator, ali se apsolutno ne može reći sa sigurnošću o čemu se radi. Detekcija je čak i veća od tih 800 metara, znači 1000, 1200, 1300, 1500 čak, zavisi kolika je divljač. Vi možete lako da vidite obrise i siluetu nečega sa ovim termalom. Ne možete reći šta je, ali možete reći da se o nečemu radi. Što se tiče, recimo, predatora, lisica, šakal, jazavac, do 200 metara jasno vidite siluetu i možete da kažete o kojoj divljači se radi. Bez ikakvih problema. Uz iskustvo i tako dalje i do većih daljina, 300, 400, 500 metara, po kretanju, po načinu ponašanja, vi možete da odredite otprilike o kojoj divljači se radi. Što se tiče srneće i divlje svinje, bez ikakvih problema, 600, 700, 800, 1000, znači vi jasno vidite do 800 metara da se radi o srni ili se radi o divljoj svinji, bez ikakvih problema i nedoumice. Sve preko toga vidi se, ali opet kažem, ponašanje, govor tela, pa se određuje o kojoj divljači se radi. Još jedna velika prednost može da bude i za lovočuvarsku službu, jer jedan primer ću vam navesti, ja kada se popnem na čeku u Ostrožnici, ja vidim komplet dole Makiško polje i vidim Obrenovački drum, odnosno magistralu. Svaki automobil, svako vozilo na magistrali ja jasno vidim sa ovim uređajem. Što znači da možete osmatrati, to je daljina od nekih 2,5-3 km vazdušne linije. Što znači da vi u lovištu, veći deo lovišta tog terena koji možete da pokrijete, možete osmatrati sa ovim uređajem bez problema, videti bilo koje vozilo u terenu ili lovac koji je na čeki ili u izlasku u noćnom lovu može da javi ako je potrebno da se neko vozilo koje sumljivo kreće po terenu. Kogod može i ima mogućnosti da nabavi uređaj termalni, neka nabavi, sigurno će mu se lov promeniti i bit će mnogo zadovoljniji sa samim izlaskom i doživljajem lova.
to je jedna potpuno druga dimenzija, noću se dešavaju neke stvari koje nismo imali ni predstavu da se dešavaju u toku noći i ponašanja divljači koja se dešavaju u toku noći, znači jednostavno potpuno nam je otvorio neke nove vidike i neke nove vizije što se tiče lova. Naravno da ne treba zloupotrebljavati ove tehnologije, naprotiv treba ih koristiti da se neke stvari poboljšaju. Sve ove stvari koje sam naveo do sada. Tako da neće se nijedna divljač istrebiti, nijedan predator se neće istrebiti potpuno. Tu je X faktora, pored termala, vi sa njim samo uočavate divljača, treba toj divljači prići, treba je navabiti, treba je odstreliti na kraju krajeva, puška, metak, nervoza, adrenalin, umor, tako dalje, faktora je mnogo da bi taj odstrel se na kraju dogodio, tako da termal vam samo daje opciju i mogućnost, a na kraju realizacija šta će biti i kako će biti, znate i sami, tu je 1000 faktora, tako da apsolutno ne može nikako da naruši brojno stanje divljači ni jedan ovakav uređaj, samo kažem može da poboljša mnogo toga.